pa pusti. Još samo malo da pobedaš možda? Mogu, nego ovo kamenje me zabrinjava, jako. Kakva zvezda? Se tako i osjećaš? Ne, nasjećam se tako, iskrosim se kao običan čovjek. Kao običan čovjek, da. Ali ti jako tako zračiš, ono, pozitivno. Biće da je karizma i energija. Karizma i energija. Odakle ti energija posle što se desilo? Iskreno ni sama više ne znam. Trudim se da spavam što više, da nadoknadim sve od prethodne te godine. Nova frizura, je tu neka promjena u životu bitna, verovatno? Pa nije, prvo ti kažem, kroz dva dana će biti opet dugačka. Tako da ja imam šizata na cepanja sa kosom. Promenila sam 5 različitih boja u mesec dana i dužina. Evo, čas ćeš imati prvi susret sa Anđelom Vešticom. Ja sam da kolegu kuće. Kako će to da izgleda? Pa vidjet ćete. Sad ne bi bilo fora da otkrivam sve, a ovo da onda ne biste gledali emisiju. Pa dobro, mi sam hoće opustiti u prepustu, tako da možeš da nam ispričaš o čemu se radi. U suštini, što se tiče Anđele, posle, naravno mi smo se čule i pre večeras. Ne bih se sigurno nakon 4 godina sudjela da sedem prvi put sa nekim tako, eto, nijotkuda. Čule smo se iskreno, osjetila sam pokajanje u njenom glasu i pričale smo par sati vezano na celu tu temu. Meni je drago što sam ja prebrodila strah pre svega od celokupne te situacije, nekako izašla malo jače psihički nakon toga. I trenutno ne osjećam neku mržnju prema njoj, iskreno, baš je što se tiče tog generalno incidenta, samo osjećam neku ravnodušnost, to je nešto sam ja zakopala davno, ne volim da pričam na tu temu. Što se tiče Anđele, nikad u životu ne bih oprostila, ljudske praštati, zar ne, kakav bi ja čovjek bila kad ne bih oprostila. Što se tiče Anđele, nikad u životu ne bih ja pre svega ni sela ovde, ni pričala sad na ovaj način o njoj sa vama da nisam osjetila da se ona stvarno iskreno pokajala. Imali smo par situacija da smo se nas čule vezano za sud u proteklih par godina. Nikad ja nisam osjetila, da kažemo, tu tugu u glasu vezano na celu tu temu. Rekla mi da je bolesno krivo i da bi volela da može da vrati vreme i da se te neke stvari uopšte nisu desile. Ove Anđele smo pre svega toga bili drugarici i sve to, tako da generalno smo raspravile sve to, šta je tu je, što se tiče suda, to je zastarelo, sudski, šta više, i treba da me začudi više ove poteze, jer faktički ja sam izgubila na sudu. Sve to koji pike na važi. Šta je, kako si izgubila? Zastareo slučaj, nakon 4 godine, drugi ljudi koji su učestvovali u slučaju, tačnije, van Anđele, druge devojke se nisu pojavljivale na saslušanjima, i samim time je sve to odugovlačeno, na kraju je zastaralo, tako da ona imala puno pravo da mi se ne javi više niko do života, da nema nijedan problem. Ona se meni javila iako je zastario slučaj i žela da mi se izvini i da pružim ruku nakon svega toga. Naravno, sad nikad nećemo nas da moći da imamo neki idealan odnos ili tako nešto, da li tako sam neki, eto, da kažemo, nije da ne mogu da kažem trauma, to između ostalog, ali da kažemo neka bol, sad je to nešto što je nosim kroz ceo život, opet nije malo neko poniženje, to da kažem. Kako je bio taj fizički obračun? Je li to stvarno bilo baš tako, jesu na neke fotografije? Apsolutno je bilo kako je izgledalo i kako je opisano. Ja se nadam da će ova emisija i naš susret staviti tačku na sve to. Jednostavno, sad ima taj pritisak javnosti, je generalno najveći problem u cijeloj priči. Kad su ljudi protiv mene, onda su na njenoj strani, pa i ona mi sama kaže, nije uopšte ni prijatno ni čitati, ajde ideš, išaš nekog i tako dalje. Generalno, sama mi rekla da nikad posle toga nije povisila tona nekoga, kamoli udarila. Tako da, bavim se nekom, eto, bila škola za neke stvari, meni je bila jedna velika škola i eto. Da li ti više vukao ti hejtera, više Instagrama, svih ti komentara, više već godinama si u dobro? Pa ne mogu da kažem mi muka, u smislu jer sam počela ono da ih ne doživljam, što bi rekao Brandon, ne doživljam ih iskreno, trudim se da ne čitam te komentare toliko, a kada dođe do toga da ih pročitam, zna da me poremeti, ništa nije opet prijatno čitati takve stvari o sebi, ali opet sama sam kriva, sama sam birala ko ću i šta ću da budem, neke greške mi iz prošlosti prate, ljudi imaju apsolutno pravo da komentariš to, javna sam ličnost, na meni da se izborim sa svim tim i to je to. Možeš sad da nam kažeš nešto više o tome? Pa, drago mi je da me neko toliko voli, da mi je čak i napisao pesmu i posvetio i pesmu i spot. Pesma je odlična, naravno sve pohvale, Nenad Jovan, serijski talenton što se tiče muzike, to je neosporno. Te to kontaktirao? Ne, čula sam javno pre nego što je izašla, svakako mi smo bili u dobrim odnosima jedan period nakon raskida, seri smo porazgovarali smo i tako dalje, dok nije došlo do nekih nesuglasnica, naravno, tako da pesma je odlična. Da li je pokušao da se ponovo tebi približi, a ponovo je tu? Ne bih komentarisala, opet to je nešto, eto, nismo raskinili, ostali smo nekim polukorektnim odnosima, trenutno nemamo komunikaciju, tako će i ostati, ja imam neko koji se dopada i to je to. Ko ti se dopada? Da ga mi znamo, da ga ne znamo. Mlađi ili stariji? Mlađi.
šta se samo dešava u tvom životu, neka nova pesma? Da, dve pesme se spremaju, dva spota se spremaju, jedan duet, tako da postoji dosta ovaj, lepih stvari koje vas očekuju i to je to. Pravila si neke greške ovaj, u prethodnom periodu, vozila si bez vozačke dozvole, sa Ni to ne bih komentarisala, to rešim na tamo gde trebalo da se reši. Sad uozbiljila i smirila? Ne, apsolutno sam ja ista, samo sam se malo povukla iz celog tog javnog sve. Kad se smiriš? Nikad. Zašto? Kad odraste. Pa ne znam, kad idem u puberteta, nadam se da će to biti uskoro. Pa da li misliš da će te ovaj tvoja simpatija te prihvati tako kako jesi? Ne, ne bih rekla. Ove, što se Neće? Tiče, ne, ja bih volila da mene neko zavode onako kako jesam, bez nema imenja. Nekome će se sigurno svideti ova sloboda. Vidite, pišu mi pesmu. Zadruga pet, o tome se šuška. Ne bih komentarisa, ali iskreno... Ti nisam se komentariš, pa da reći nam pesmu. Pa nisam razmišljala za Zadruga pet, ne znam šta da vam kažem. Otprilike sve i znate. Sve što treba se zna je javno, tako da. Pa dobro, novac ti je potreban, mislim, realno. Trenutno ne. Od čega živiš? Od posle. Kog? Kako kog? A šta radiš? Jer sam ja influencer, jer sam javna ličnost.